I zdravo svima! I danas sam snimala jedan zanimljiv video. Je li tako, Anja, zašto snimamo? Pauza challenge. Pauza challenge, ko će biti naš pauza majster? Ja, Maša! Idemo u bus. Idemo u bus, idemo u bus. Da, ova krema koja da ne radi. Stop, Nađa! Sjeda u tomu za cijela, cijela, cijela. Ljudi, vi niste smjeli što meni peče. Meni peče, pipni me, pipni me. Znaš kako je ladno, meni peče. Ne, da. Da dođe da imamo karte, da se vodimo busom i onda će da kaže mlađi da stane i da mu ne da pare. Uopšte šta je ček? Nema pojma šta je ček. Ljudi moji dragi, samo da ja vama nešto kažem. Ja upravo radim ovaj video i moram da vam se javim ovdje u sred videa i da vam kažem da smo Maša i ja izašli do prodavnice, izašli malo da prošetamo, da vidimo možda kupimo neki suvenir, nešto. I onda smo obilazile prodavnice. I u početku je sve bilo normalno, dok ona mene nije krenula da snima. I verite mi, više nigde neću da idem s njom, jer ona toliko neprovidno mene snimi, da ja ne ukapiram uopšte da ona mene snima. I to mi je najgore od svega, jer sam u fazonu kao nemoj više, ona mi kaže okej. I onda drži telefon sasvim normalno, ja uopšte ne provalim da ona mene snima. I da, kao što se da primetiti u par videa malo kasnije, ona ne ume baš najbolje da snima, ali nema veze. Malo nekad ne snimi na vreme, malo nekad drži pogrešan telefon, ali dobro, potrudila se. Bitno je da se ona potrudila da ona mene zezva ovom video, tako Mašo? Naravno. Glavni hobi je zezanje Nađe. Njoj i Nađe, ali svima. Svi vole da zezu i Nađe. Ajde da vas ne smaram, gledajte dalje video. Pij jednu veliku vodu. Stani. Ajde. Maša! Zavit mi je, znači, ja kažem, okej, okej, ja stavim, on mi uze sami sad. Vidjela sam. Marija! Stop! Maš, ide autobus! Maš, ide autobus! Maš, ide autobus! Ide autobus! Okej! Your plate. Stop. Each of them has different price. You want this one? Mm-hmm. Check.
funny bitch. Ok. Šta je bilo, drugarice? Ex-drugarice. Ex-drugarice. Neću. Što si ljuta? Kriješ se, a? Baš me zanima kako je koštena učitelj. Prava. Ej, pišite, ne pišite. Excuse me! Stop! Okay. How much is this bag? That's the price. Oh, thank you. What's that? You'll be blam. Ovo je video je završen. Šta se nama pošlo? Ovo mi su životni jedan gore. Mislim, dobro se mi, ljudi kažu, ono, nemoj snimaš ovo, ja sam u fazonu kao, okej, obzgrisat ću. To je sve. Ali ovo, mi smo izašli iz one prodavnice. I žena, znači, jurao biciklo, a mi hodno je naravno, samo se žene, tere, girls, girls. Ja sam kreću malice meni, kao, snimaju ste moju čerku, ona ne želi da bude video. Ja sam dopustila kao, to je za Snapchat, to posle nismo sačuvali, kao to ne stane, ovo, ono. I ona mi tada da je pokažem, ja je pokažem, sačuvani su, jer nema toga. Ja rekao, posle to je samo drugarici, to je bio kao prank, nešto bez veze, za mene, mene je snimala, nije uopšte bilo pojenta da se vidi neko drugi. I ona žena, a mi to niste pitali, a krila mi se dera, ja nisam znaš više da je kažem, ne znam žena šta je Snapchat, kaže, tu je sad kod tvoje drugarice, ja rekao, ne, ali to jednom vidi, to ne stane, neće ona mi da slika, ovo ono. Ja, bože, mili žena me, poznala sam se. Moj se kupa. Setila sam se. Šok. Ovo mi je bilo šokantno. Da nas prate žena s bicikla. Bukvalno. Ćao ljudi, Nadja je otišla da se kupa i faza nas da imamo foru da kad se ili ona ili ja kupamo, uvek sedimo zajedno u WC-u, to je tačnije ja na WC šolji ili ona i ćaskamo, pričamo neke gluposti, pevamo pesme, pričamo šta se danas dogodilo, to je tačnije ovog dana i tako dalje. I inače ja sam joj obećala da je više neću zezati, ali ja sam njoj držala predavanje pre neko večer o tome kako ona stoji i kupa se i ovako sipa šampu na glavu i potroši pola kila šampuna. Onda će ući i snimiti je kako ona stavlja šampun i reći da ubiće me znam, ali ja bi ga idemo. Molim te, izvini, jesi primetila kako nam je čisto ogledalo ovde? Ogledalo. Ovo ogledalo. Nisam ti gledala, moj. Odrasno, znači, odrasno, upredno. A, ovo je? Da. Molim? Kada se ja kad čisto? Što se ovako budiš, molim? Pa... Oće da im vodu. Stop! Da mi snimaš? Mašo! Ne okreci se, ne okreci se, ne okreci se! Mašo, mi ideš šampun i dalje. Mašo, mi ideš šampun i dalje. Upropasit ću Srbi Kosovo, mi ideš šampun. Okej. Moram da kažem da sam duboko razočarana i da ovo nisam očekivala. I takođe isto da vam kažem da ja više ne planiram da snijem ovaj video. Jer ja ovaj video bukvalno od 24h svi zezamo Nađu. Jel da? Da. Tako da, pošto svi imali dogovor da zezaju mene, očekujte samo kad ću ja da sve njih uključujući i Mašu. Tako da, ljudi, obavezno lajkujte ovaj video ako vam se dopao. Veliki lajk za Nađu. Ja sam inače malo bolesna, znate što kašljam u svakom trenutku. Komentarišite šta ja njih mogu da zezam, da ne bude ovo pauza, nego nešto drugo, da mi se viču da. 24 sata svi oko mene, pošto su oni mene mučili, inače imam peške, ne brinite, nisam gola. I obavezno lajkujte ovaj video, to sam već rekla, subscribe, mua, ja vas ljubim, vi ste najbolji prema meni, hvala na svim prelepim komentarima i vidimo se, mua, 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 mua.
Bye!